Izvini, molim te, ja sam očekivao u najmanju ruku da će sad biti neka roza kombinacija kao Barbie. Ova Barbie. Plavušica kao Barbie, znači. To. Da, da, idemo, moramo da idemo na žestoko. Pa ti si se nešto totalno... A čekaj, to baby nešto, a? Pa baby ja se izvinjam. Oh, oh, baby angels, oh. I baby angels. Excuse me, baby. Sve smo pokrivi. Jel, kada muškarac dođe neki i kaže ti baby, ovo ono, jel su ti tepali tako i jel ti prija možda tako kad ti onako udeljuju te neke, da kažemo, komplimente i tako taj neki fazon, da ti da neki nadimak, na primjer, nešto? Znaš kako, blizanac smo, ja sam imala svojevremeno band, još sam bila u srednjoj školi, zvao se Baby Blue. Baby Blue, da. Da, da, čak smo bili na hitu meseca, 200 dvojke i tako da, meni to baby simpa, pravo da ti kažem. Aha. To bebo, ima mi foru i to bebo kad kažu, jel? Aha. Pa simpa, jel? Da. Mada iskreno da ti kažem, najviše volim one neke varijante koje su autentične i koje, ima jedna fora, znaš kako, ja ne volim kad mi kažu Zoko, meni je to kao tetka Maru neko da zovu. Jel da? Ja, da, veruj mi, ja sam onda nešto u šali rekla, nemojte to, i onda su me prozvali u bendu Old Cat Orchestra, zvali su me Zoksi. Zok. I ja u šali kažem, rekao, Madonna, dovoljno je slovo M. Aha. Oni kažu, pa evo i tebi slovo Z. Ja kažem, pa dobro, nije baš dovoljno slovo Z, zato što postoji Zdravko Čolić. Da, da. Ali Zou je okej, okay, i Zourana. A Zourana ti Zourana, da. I ostade Zourana. Jeste. E, evo sad si pomenula Madonu, jesi ispratila malo u njenu turneju, reci mi, da li si videla koje ona to novine sad uvela? Malo je onako provokativna, čini mi se, nego inače. Do sada. Ona je uvek bila provokativna, ali sad je baš otišla onako daleko, skidanje, lud dilo, zezanje, ovo, ono. Dakle, nekako, da. Jel mi idemo u taj korak sa svetom ili... O, mi smo prevazišli to. Realno, mi smo prevazišli. Misliš, sad ne pričam baš o muzici, nego o performansima, jel? Ali, pa znaš kako, ona uvek, da se nalažemo, bila provokativna, ali ja, eto, ako me već pitaš, moram da kažem nešto, a to je da li sad to ima veze i sa njenim zdravstvenim stanjem, jer kažu da je nešto neposredno pred turneju bilo u bolnici i da i tako dalje. Toliko je hladan njen taj izraz lica. Možda je malo zategnuta previše. Ja, ali ja ne mislim da je samo to. I okej, naravno, žena tih godina, pritom svetska zvezda, institucija mora da uvek bude u fulu, ali ja ne mislim da je to. Ne znam, ona meni deluje tako nekako hladno. Ne pričam ovo kao kritiku. Ne kao kritiku, nego ona, da. Sve to što ona radi, to je uvek, znači ona pomera granice. Madonna je jednom rečio Madonna. Ja pričam sad na drugu temu, zato što u ostalo mi očekuješ... Koja je srpska Madonna? Ako izuzmemo tebe, da ne računamo tebe, naravno, sada. Ajde, nego dobro, da, ali oše, ko je srpska Madonna? Tina Turner. Da. Pa ne znam. Uredit ćeš Nedu Ukradenu, ona je Tina Turner, nemoj. Nedo, izvini. Za moju sreću, ne brini. Još ovo, znači. Pa ne znam, vidi, nemam odgovor. Nemam odgovor zato što mislim da se prilično prate trendovi tog tipa, ali ja stvarno mislim da je najvažnije, sad ću ti reći da ja tupim, ne, ali ja stvarno mislim da je mnogo bitnije biti to svoj i autentičan i to plasirati nego biti bilo koja vrsta imitacije svetske zvezde, to biti svoj, to je u stvari naj... E pa to si sad dobro rekla, zato što ti definitivno jesi svoja. Mislim da sad da ti ne laskam, ali to je stvarno istina i zato si originalna tako svih ovih godina. Mislim, nekako traješ, da kažemo. Pa ja ceo život uložih u to da budem svoja. Ti si rođena prosto s tim. Znaš, specifična si, drugačija si, jednostavno i nekako imaš tu harizmu koju je narod prihvatio, da se ne lažemo. Da, mislim, pa dobro. Naravno, pored dobrih pesama, glasa, svega toga, nekako vole te ljudi, razumeš, tu nema, to je istina, mislim, da, tu nema šta. Pa, dobro, hvala ti na lepim rečima, ali znaš kako, mislim da, naravno, sve je stvar ukusa, ali mislim da je ta energija i duh jako važna. Važno je jedno i drugo. Ja nisam, znaš, neko ko ima tu mašineriju iza sebe i, znaš, i sve ovo što radim, da li je to u pitanju musical Vesele devojke, da li je u pitanju moja muzička karijera, ja to nekako sve, evo, i kada je u pitanju taj
Music i mi uopšte nemamo agresivnu reklamu. Da, složit će se, a to je zaživelo. I... Pa kako da ne zaživi bre sve pozitivne lujke? Da, jeste, živa istina. Sve ono, žene koje su voljene, mislim, tu nema šta, onda nekako ljudi, nije ni potrebna reklama. Da, imamo tu zajedničku bomba, energiju, zaista, ali znam da ćeš se složiti lakše mnogo kada stoji iza tebe ta neka reklama i mašinerija. Ovo smo mi, i zato sam još ponosnija na nas, jer tu divnu energiju mi razmenjujemo sa publikom i to je velika sreća. I nekako je sve to tako spontano i prirodno. Alo, Energy Baby, pucaš baby? Od energije. Da se ti spremaš za ovu pesmu za Euroviziju. Koga ćemo mi da šaljemo na taj Eurosong, Zoko? Da, pa ja mislim da je izvesto da će pobediti Breskvica. Da, radi se nekako, čini mi se, hype se digao prosto oko nje. Da, da. Šta misliš o njoj? Jel misliš da je idealan predstavnik za nas? Da li smatraš, sad ovo moram da te pitam, da li smatraš da je ona idealan predstavnik Srbije na Eurosongu, ako uzmemo u obzir to da čini mi se ove godine nećemo dobiti 12 poena od Bosne i Crne Gore, mislim da se oni ne takmiče. Teško da će nam braća Hrvati dati 12 poena za ovu pesmu, ali od Albanije svakako nećemo dobiti. Dakle, od koga ćemo, hoće li nas Makedonci i Slovenci ispoštovati, ono, ako pričamo o ovom našem regionu ovde i to, s obzirom da je pesma, eto, digo se taj hype oko tog nacionalizma i svega, malo je onako specifična, da li ćemo mi zapravo dobro proći na Eurosongu, to je pitanje. Pa vidi ovako, evo sad ću ti reći, ja prvo mislim, ta pesma je već hit. Da. Ta pesma je već hit i ona će zaživeti, neosporno. Jako su lepo to uradili. Što se tiče Eurovizije, inače, trebalo bi da se zove politikovizija, a ne Eurovizija, zato što da se ne lažemo, nevezano sad od ove pesme koja ima tu ipak nacionalnu priču, iako ne razumem hype, jer se tu niko ne proziva, dobro, znamo iz kojih razloga, kako god, uvek znamo ko će za koga da glasa. I drugo, znamo ako je kao rat, pa je ugrožen, onda pobedi, znamo. To je već onako... Pa da, evo već pominju za Izrael i za ostalo nešto. Pa ne, ali baš je to, uopšte to mešanje, ajde, sad sam ja otkrila Ameriku, to je Kolumbo uradio. To mešanje politike i muzike je meni pretužno. Aha. I to što mislim da je jako uvek važno da zemlja sa svojim predstavnikom ima određeni koncept. I mislim da i u ovom slučaju postoji taj koncept, jel? Ali da ta politika prosto rovari, da retko se desi da pobedi muzika. Drugo, ne znam da li se slažeš, vidi, ja stvarno volim kao neko ko se bavi ovim poslom, i od kad znam za sebe i kad sam imala koncerte, bilo mi je bitno Oreo Light, zvuk, naravno... svi efekti koji naprave tu čaroliju, jel? Da. Ali mislim da je sad to mnogo u prvom planu i da se to stvarno pretvorilo u cirkus. Da, jest. Da je u prvom planu, ono kao cirkus, me drago, gutači vatre, na lijanama, Tarzan fali, Jane. Pa ne, malo pre smo pominjali Madonu, koja je jako provokativna. Evo sad recimo, čini mi se da Španjkinja, koja će zapravo, žena, devojka koja će predstaviti Španiju ove godine, ima isto i provokativan nastup. Ne mogu da se setim, sad tačno nisam još uvijek naučio sve kako se zovu, ali isto dvojica muškaraca izleću sa golim guzama, tu ona njih nešto lupka, šta li, nemam pojme to. Znači, vrlo cela ta priča, da kažemo, ta muzička industrija, to ide u nekom previše provokativnom, da kažemo, smislu i to je sad. Pa ide se na... Nismo mi, mislim, ovde, da kako ti kažem, da pametujemo nešto i to, ali kako ti kažem, gde to ide sve, mislim? Dobro, svako ima pravo da radi, mislim, šta želi, i svaka zemlja ima svoju priču, ali mislim, nevezano od Eurovizije ili politikovizije, mislim da je sve otišlo mnogo daleko u pogrešnom pravcu, da je u prvom planu cirkus. Da. Znači, ali da se razumemo, da me ne bi pogrešno shvatili vaši gledaoci, ako nešto volim, volim tu scenu, u ostalom, i kada sam radila koncerte, vrlo sam se potrudila oko svega toga. Bravo. Ali, to je sad u prvom planu. I nedavno sam videla intervju Vlatka Stefanovskog,
koji je rekao da se trenutno muzika fabrikuje kao kobasice. I da svaki klinac, hoću pričam, pominjem, prvo što ima težinu što to kaže on, jedan vrhunski muzičar, jedan Vlatko Stefanovski, a drugo neću da se kitim tuđim perjem jer je to rekao on, i kaže danas svaki klinac koji ima kompjuter može tamo nešto da iz reciklira. Da napravi pa, ono, bukvalno. Pa zar ne? Da, ta muzika i Zdravko Čolić koji retko govori, naš blizanac, koji složit ćeš se vrlo retko daje izjave. Izjave, da. Zatekli su ga na aerodromu, naišla sam na tu izjavu, pa su ga pitali kako, šta misli o ovoj današnjoj muzici, i on je rekao, lepo, dobro, to je već Čola, jel? Ali uredno dodao, a koliko tu ima muzike? I to je suština. Znači, ne pričamo mi sad o filharmonijskom orkestru, operi i baletu. Da, muzika je ubijena. I drugo, ne znam da li ćeš se složiti, mislim da tako muzika koja je aktualna, koja je tog vremena, jel, te godine ili tih godina, ona tako pokazuje kako se živi. Tačno pokazuje, ti slušaš sad 70-80, ti tačno vidiš na koji način se živelo, mislilo, volelo. Jeste, bravo. I onda sam negde naletala isto na, ja televizor uopšte ne uključujem, ali nalećem na mrežama, jer sam tu aktivna. Dobro. Posla moram da budem, pa naletim na te kratke izjave. Jasno. I onda je svako dobro je prosperitet. Slobodno. Ovaj aktualni Desengerica. Da. Je negde rekao, znate šta, kada su ga pitali stalno, ono kao nešto, droga, separe i znoj, znači sve to mora da bude ta nagruvana, vrlo često je prljava priča, da se nalažemo, on je rekao, pa vidi, ako tako se trenutno živi, to je to, i ako hoćeš da budeš, ne možeš da pametuješ, nego moraš da kao gruvaš to, ali ti moraš tako da živiš, da bi, ali ne u smislu mi anđeli, baby angel, ne u tom, nego mnogo je u prvom planu prljavo, da mi se ponekad onako čini kada bi mogla ova planeta ovako da uđe u domestos. A ja mislim da bi domestos frfnuo. Što bi rekla Ceki, prljavo igrao si na Kvarnu. Mnogo je, ali dobro. Živela ljubav. Ali ne u tom naivnom smislu. Znam. Ne možemo pevati dođe i upe. Ne. Ali mislim da je mnogo tog jeftinog i površnog u prvom planu. Evo vidjet ćemo sad, Breskica ide sa jednom lepom pesmom, pa ćemo da vidimo kako će proći, šta će uraditi i da li će uspeti da tu prljavštinu pobedi. Pa, ja želim sve najbolje, pesma je odlična, ali ponovit ću, Eurovizija je politikovizija odavno i zato mi je to onako sve malo cirkusasto. But show must go on. Show must go on. I love you, baby. Thank you. Svako dobro i prosperitet. Volite blizanac. Volite blizanac.